Reče Sarajevo! Ja sam znao da je Marija popularna, ali da je ovoliko popularna, pa to nisam znao. Znači za sljedeću sezonu drugi uslovi? Drugi uslovi. Što znači sljedeća sezona 2 zetre. Tako je. Može, može. Dobro. Ja želim samo nešto da vam kažem. Prvo, zaista sam počastvovan što sam došao ovde na Marijin koncert, a takođe srećan sam što imamo jednog takvog pevača, umetnika, čoveka, ludaka u žiriju za Zvezde Granda. I reći ću vam kad su Zvezde Granda u pitanju, ponovit ću nešto što sam rekao pre par godina na ovom velikom koncertu u Kaknu. Verujte mi, da ni jedan političar, ni naš iz Srbije, ni ovde iz Bosne, nije mogao i neće uraditi toliko da zbliži ova dva naroda koliko su učinili Zvezde Granda. I sad, jedno prosto pitanje. Da li finale Zvezde Granda da održimo ovde u Sarajevu? Tako! Da ili ne? Dogovorimo finale u Sarajevu! Evo Jara! Marija, napred! Bravo Sale! Živimo Sarajevo!